Znači, vi biste da radite za nas? Ja, ako more. Dobro. A znate li engleski? Ja. A što pitaš? Da proverimo. Da li znate šta znači hello? Ja, znam. Pa, dobro, šta znači? Ili još bolje, možete li hello upotrebiti u nekoj rečenici? A mogu? Pa, hajde. Hello, ko je na telefon?